prijatelji, ali ne znam. Idi motor. Idi piće pomoći. Čala i ti pomogni, stare gardi. Može li, Goran? Evo ga. A sad treba ona iglica. Pa nema iglica. Ej, jebi. Idemo pomoći. Idi, ja ne znam ništa o to. Da si uspeo? Da sam uspeo bi trvio patiku. Stavilo ti dao voda. Joj, majko. Ovaj dečko... Prijatelji od Brunovo je. A vidi ovaj dečko. Žena. Nisi ga najbolj. Evo, ekstra. Šta uvodi? Ma treba iglica. Nije iglica dobra. Poštenić dao iglicu čuvati. Dovoljno je, pošaljite le. Neka. Može ovdje se zgoditi.